Spremanje kačamka. Ajde. Evo ti je ovako više. Ipak malo to. Uključi mi se. Da, šta ti ova voda u tepsiju? Pa bre, prala sam bre. Pa brišeš. Ovo ne lepi. Evo te brašno. Kako pravite kačamak, vidiš? Vidiš, sad turio sam so. Sad uzmem ovako među prstima. I ovako se turi. Dok počne da vri. To. To radi. I čekaš dok počne da vri, smanji se posao česticu na peticu i si posle brašno, ali će da vidiš kako se hoće. Da ne bude previše nije. Dobre, ovo što si isključio ti do moja? Ne sam te ti isključio. Dobre, kak je. Da pripremim. Nema naš ti sladak. Kad počne da vri, mora čekamo da vri. Neće brzo. Beži sad, da vrim. Ovo mi je čurkalo za kačamak. Čukala. Aj, čukala. Nadam se ću da... Vri, sad će. Evo ga počinje. Pa sad smanjiš odmah na 5 i pripremi. Kad počne da vri. Baci ključ. Sad. Mi pravimo za dobro. Sad ću da dodajem pomidor. Ti će pratiš koliko da bude redko, da viš. Ne sme da bude gusto. Znači ta pola šerpe bila s vodom Da, i posle otprilike negdje dodaš. sad pazi malo mu te prska. I tako kad... Malo prska, ali dobro. A i mora da vri isto. Mora dobro su kuva, jer ne valja on živ. Pa ideš malo ovo. A dobro da imaš ovako, isto čurkavo. Ne sme da budemo ovo gus više. Više nema skipovanja ništa. Brašno, to je to. To je bilo koliko otprilike. Pa eto, na tu viš kako to redko da bude. On se posle stegne kad ti sjebaš cukova. Pa bi se to moglo sa... Mikser. Pa ne, nije to. Ovo je najljepši, to je starinski način. Kako? To ti je žašće. Najžašće ti je to.
Ali da, možeš ponesti brašno, ako neće idemo malo. Pa što ti bi imaš namere jagnje jedno da deš. Polako. Šta ti je to? Kako je? Što se meni tiče, to vi, dobro, možeš je gledati, nego... Čekamo samo to i cipa i donese. Prava se možda bolje. Šta? Ove hoteli, u Perekama, krupnije. Ti što da krupnije još malo. Ti bolje znam da bereš, ne znam. Već si rekao, čim pukne ovdje zrataš. To parštivaš, ne? Kako ne znam. A mora? Ne, znaš kako, kad praviš u bakrač, Posle toga kuvar mora krpu da riba se. Pa gazim tu da bome, no kako? Da isprska po zidu, puk terenu. mora. Eto, sad samo izvi. Ćeš pjevati ili ne? To se kuva koliko, neki 5 minuta? Pa, onako su mi. Naravno da se lepo račurka, da ne bude, ljudi naprave pa ostane unutra brašno kad ješ. To mi je posao. To je dobro, kad to podiže pa puf. No, šta je dobro? Pa miriše. Ja sam ubio jednu rakiju, znoji se sve. To ti je. Uvijek. Kačamak. Na virinski način. Sad ovo. A to raširiš, je? Ostane tako. Ovo sad šiku i sve što nemaš. I gotovo. Ali ješ. Ej, ben. Ovdje imamo